gleda gde su, evo i sardine, ovo ono. Ja sam onda, naravno, tu je malo proradilo i moj ego ugroženosti ljudske, da sam rekla, znate šta, ja hoću ove nedelje malo da se pročistim, hoću jednu ili do dve sardine, jednu sredu ili petak malo da postim. Da bi on meni jako zaljedljivo i vrlo ponižavajuće rekao, onako me zabao, šta si našla da postiš? Na kao, evo ti sve sardine neću. Ja sam samo tražila jednu sardinu, eventualno dve. Da čisto promenim nešto. Tu sam ja pukla, tu me je zabolilo ta neka, ta gramzivost, daj meni, daj. Tu sam pukla i prvi put mi se desilo, sam se toliko tresla. Ja sam se tresla da je to nevjerovatno. Ja sam bila bukvalno na granici nervnog sloma. Alo, pre 4 dana jedem jednom dnevno i to pojedem neke krompiriće ili nešto. On će mi tu priča, ja. A on i doručkuje, ruča i večera i užina i sve. Ma, ajde, bre, više mi ga je... To foliranja, bre. Sveba, tri tanjira, suvo meso za doručak. Memo i Ekrem će jesti, naravno, sardine. Memo, nek Vesna jede sardinu. Ja sam jednu. Narode, nek uzme i sardinu, dajte. E pa jednu ovu ti ne dam trkni. Uzmi sve, sve uzmi. Ja neću jesti, ja ću paprike i tikvice. Ješću, ali ovo jednu njenju. Jednu. Nemoj me smrdiš, nemoj mi prilaziti. Pa smrdljo jedna, pa smrdiš. Narodujem tikvice, nemoj me pljuvaši, molim. Pa smrdljo silnih sardina. Koje si pojao? Ja ću tikvice jesti, uzmi sve. Smrdljo, smrdljiva jedna. Uzmi sve, budi još veća. Ne možeš. Evo četiri tikvice, neću sardine, Vesni daj. Moja sardina. Ne, Vesna jedi. Radojka, da li, pošto mi uzela sardine, smradu jedan bezobrazni. Odričemo s***. Mi nisam jela 3-4 nekada. Pa koliko su bile sardine? Ma nije bitno, samo mi negdje stavi da imamo ja i Eklen. Da slažem, Radojka. Daj ovdje. Ne, ja neću. Ljudi su vidjeli sve. Džukelo. Dolova da vidim kako bi ti mene dočekao tamo. Džukelo jedna. Ja nisam čurka da se nadvisujem, da se svađam. A ona uporno želi da se svađam, da se svađam. Da je muškarac. Ja bih rekao, treba je kamere, nek svine, evo izaćemo iz odma iza ograde, pobit ćemo se, pa jačis, prebio me, svaka čast, ili kako god. Ali ovo više je ono sisanje kao pijavica, izlačenje, izmene energije i punjenje sebi baterija. Mi je više do ovdje došlo. Lažljivi stvore! Džukelo gladna! Doručkuješ, ručaš, večeraš, užinaš! Kako te nije sramota? Ja 4 dana jedem jednom dnevno! Džukelo je lažljiva! Ljudi vidjeli, nemoj Eras! Nemoj ti, Ekreme, nemoj joj jest sardinu, ba! Alo, ja neću uzeti! Ja neću, da, Ekremu, ja neću jest! Ja ne verujem. Ja neću jesti. Ekreme, za Memu i tebe od nas farmera. Ja neću jesti, dajte Ekremu i dajte Vesni. Niko neće svoju sardinu skloniti. Ja neću jesti. Drago mi je što su ljudi vidjeli ljudskost. Ša? Koju ljudskost? Što ću da pojedem jednu sardinu za 7 dana? Ne, što si rekla, sve ćeš uzeti. Sada kad si shvatila šta si rekla, sad vrtiš. Sad vrtiš, ljudi su čuli. Štereš, čuli. Smradu, dok mi gledamo ti čuli! Doručku još ručaš, večeraš! Čuli sve! Pokazala si lice! Ja ću jesti četkicu! Smradu jedan! Čuli sve! Ja neće biti dovoljno. Redovno popiješ ceo jogurt. Ja ga još popila nisam za ovih 9, evo 10-a nedelja. Kad? Kad ti ostane na ovo licko, smradu jedan gladi. Džukjela je brinja jedna. Džukjela i on se napije i najede. Najedi se i napije se, bre. Jogurt je za sve. Da, Bog da. Ga pio non stop i prijelo ti uz put. I niko nije to, evo tebi. Džabe, neko kave za propalic. Naravno, ti što piješ proteinčiće i praškiće, trebaš da shvatiš da je ima. A naravno, sad si ti počela da žderaš. Alo. Dok nam se ti nisi naklatila sa tvojim ždranjem, upravo je Zorica kad kaže ujutru, podne, uveče, užine i tako dalje. Dokle smo imali. A to podržava i kod tebe kući, a ne ovdje u zajednici, je znaš? I ne može neko da jede 10 sardina, a da ja ne pojedem 4 dana, kod čovek nemam nijedan obrok. Je znaš? A to humanistu izigrava i maco kod kuće. A ovdje smo zajednica. Jer ćemo svi jesti hleba i masi, ali nećemo iz svojih štekova dobijati kao milostinju, razumeš? I deliti kome ti hoćeš. Kome ti hoćeš i sardine i ostale stvari. To je bezobrazno. Ljubo, to je bezobrazno. Ne udaraj me. Neka stidi se i od sebe i primjer koji daješ svoje deci, našoj deci i svačijoj deci. Pokvarana si kao mućak. Bože sačuvaj. Šta Bože sačuvaj? I ova deca bre, i ovi ljudi bre. Jedemo 4 dana jedan obrok dnevno bre. I šta jedemo, krompire?
bre. Odmah podelili za jogurte, sve živo potrpaju sebi u štekove, stokove, gurate ispod kreveta. Kako te bre nije sramota, gladna godina bre. I ovaj, došli iz Sarajeva da se naštara ovdje. Na doručak, ručak i večer. Nemoj dirati, zasluga, puta radi po rodnom gradu. Pa rodni grad, ja sam po rodnom Sarajevo, više nam otišli. Sarajevo široko i nije gladno. Nemoj bolja ni grad dirati, jedno ti sardine. Ja štrajkujem glađu da bi Vesna jela. Ti štrajkujem glađu. Javno i glasno. I nemoj mi glad, nemoj mi grad dirati. Pošto taj grad je, ti si mali, mrav, smrdljiv, ne možeš... Ja sam u taj grad odlazila sa kad nisi spivao, bre. Ti, Bona. Taj grad ima dušu. Daj joj, molim te, Era, nek jede. Ti si gladan, bre, smradu. Ti si gladan, bre, ti si... Tanka si, tanka si, tanka si. Nemoj mi grad dirati. Nemoj mi na grad udarati. Sarajevo ima dušu, ima ljude. Sada, sada ponovo, nemoj mi grad dirati. Ti si otpad, sa... Jedna, nemoj mi grad, jedno. Ma ne vezati grad, mene je pljuo, nemoj mi grad vezati. On pakuje kako njemu odgovara. To što Lukovo ko lisic ekrem pušta neke varijante, Memo je mnogo veća lisica. To ja primećujem jer smo mi 24 sata i u pogledu i ono što je neizgovoreno i u gestovima. To je počelo, to je već, jutro se to kod mene kulminiralo. Pritom ume da slaže, ume da varira, ume da ubacuje rovce, ume da tako vrlo podlo, što je jako lepo i sinoć rekla Baby Doll, velika podlo se tu osjeća, misleći na njega naravno. Sve to ume da upakuje i pošto od mene ipak na neki način zazire, jer ja se ne bojim da istinu nazovem svojim imenom. I ne bojim se da pričamo i da raspravimo ako imamo neki problem, jer ja želim da mi mirno dalje živimo u kući. E, to boli. Ali vidiš ovo, šta je ovo prosuto? Nisam po ovo svađa u kući. Ovo ja probala, nisam 9 nedelja. Ovo, u vreme posta, davao si svima, ni meni nisi dao tuđevinu. Dao sam ti. Nemoj bre, Miki bre. E, šta je moj bre, Miki? Četiri dana, bre, jedemo. Četiri dana, reč nisam rekla. Jedan Memo i jedan krompir, isto kao i ti, brate. Da bi ovaj Memo ovdje se k***io. Sprema doručak, sprema užinu, sprema ručak, sprema užinu, sprema večeru. O čemu se ovdje radi, bre? O čemu se radi? O čemu se radi ovdje, bre? Vedrava mi ništa, bre. Moje viđenje današnjih dešavanja posle pijace je da je